spajala i u kombinaciji led sa špalerom. Da, sprećaš mi. Dobro. Ovo zaljubio se, ovaj prvi ljubije, oni su sve tu kod njega. Moj krevet neće se. Ne, neće se. Ne, a pošto to više nije naš krevet, to si ti zamolila, kukala si familijim i dala si sve na neće, tako da ću imamo tražiti krevet sa mnom. Ljubavi neće, oni nisu tražiti nedrugi. Pa ti ćeš sve posjeći, čekaj. Tako da se oni grle i ljube. Ma nemojte da me lažete. Dobre. Dobre. Valentina grla i ljube. Tiše, tiše. Dobre. A on je pohvalio, rekao je da je mnogo protiv, da se nije nisak imovala. I da je najviše gotio i sad ja bio ovdje, gdje bi nas troje napoli ja, rodni i mama, ja, i mali gledo ispred od papa. I on kad dođe on, kad što ti kao ne možeš, evo, hoću krenuti da te privede. Ona kaže, moja spara lako, da. Da. Dobre, cijela, istopila se. A ova se, istopila. Ovo se smuva, nisam, ne mubam se, nije, sve je sad, nije tako, nije tako. Znači, sva je sad bilo nešto, znači, to ti je... Ej, da znaš, da, da je ovaj popizdeo. Ja znam, slušajte, ti bi mi rekao da je Rudi, znate šta je poenta?
Što je onda sad izvedi njegovu mašinu? Da, strkaju ga i pričaju i oni su upaljače. I kaću u televiziju. Zveri polovno? Pa kaži nije. Jo, još jedan telefon. Ceo crn. A jel tamo gađu njih? Nije. Ne, gađu upaljače. Tamo je zor crno crno. Jebote, Da mi sami lako se složi, što se složi? Dobre, izgrebala ga Sanja. Izgrebala ga? Da, zato što je... Pa da, pa da, što se složi. Haos. A šta su se složila mi? Sanja, ko? Filica, sam deo... Pa, oko maj. Kao... Ništa drugo? Ništa drugo, samo oko maj. I uvatio ga mašinu za to kao da je bio poljubac. I bila mu rekao kao da je bio poljubac. I nije htio, neću ja kao početi u dogovarači, kao... Neću ja ništa ti pričam, sve ćeš ti to saznat, Jovana. Ali samo da ti kažem da si u lošoj vezi, ono. I on kao kaže zašto, ono. Pa bio je poljubac i ovaj. Kako? Šta? I ustavi. I kaže, slušaj. I kaže, bilo... Evo ti kaže, ono, pita je lubno ovdje. I on kao kao pita. Pa da, i uvatili ga u mašinu. I posle toga je on krenuo da priča kao... Ja sam rekao jedno poverenje tamo i kao kao to izgubimo, ono. I ona krenuo. Nije ga za vreme emisije izgledao, nego su se svađali pa su izašli, da. A sve oni ima emisije da će poslati? Da. A oni su se posvađali oko Maje isto. Zato što je Maja kao... On je nešto rekao da su se sreli napolju u neki klub. Da, i onda su... Da. E, sad ti meni daj naša slatka za ove tračeve, pa da ja žalim se. E, ja sam htjela isto naša slatka. Samo da vam kažem nešto. Ana me uhvatila mašinu. Tvoja. Što? I krenula kao da mi priča. Sad je bilo nema da prenosiš ti šta ja pričam ovdje. Pošto je Neca krenula nešto da čitam o Ani. Kako je pisao za neke ljude koji su kao komentarisali nešto unapred. I on pisao kao zna šta će da oni da pričaju. I on je krenuo da čita njoj i ona kao, stavno ti bilo prestani da prenosiš zvezdanu sve što ti pričam i što komentarišam, pošto smo bili jedno komentarisali to tvoje ponašanje za to. Ja sam rekla, pa dobro, Ana, i on je malo sjepan i unutrio zbog njih stvari, a i ti ga malo forsijaš ovo. I on kao, ne znaš ti šta se radi, o čemu se radi, ti si kao on. I onda sam ja verovatno tebi nešto prenala, bilo što smo pričali. I sve sluša tamo, nada mi čutiš. Da. I gine tamo slovo. Da. Da nije dobro taj nije. Da, ja svaki put kažem kao, on je pogrešio. Ja sam Zoricom. Kako je mala, obožava. Ja sam sam. Nije mi ništa prenala. Slušaj, nisam. U tome ti kažem što ti nisam prenala. Znaš što je najgore? Što ti ja ništa ne prenosim, a... Što ti ništa ne prenosim, a... Hoću, a... Ko je sad više? Valentina? Ana ne planira da mi dogodi nikog u kraju. Pa neće ti planira da mi se polira nešto kao... Ja kažem, ja znam te sad će ti iskretno kao to moj, kao naš po... Znaš, ona je pustio sam im. Vidim da se raspoložila, zato što je ovo rekao... Ne, ne, to ona vrta, pustio. Znači, ne znam da se raspoložila, pa ne razumijem. Nek se tako... Ne, to je nekako je bilo. Samo ona je bilo da sam bilo... Beli. Vidi, beli. Znaš šta kažeš? Slagodo. Možda stavno? Probaj. Može, polako čekaj. Može, može. Svi kažu, ja pričala sa Zoricom da pa je dala. U babu, tako mi je zaradio prošle nedelje. U Petru. Pričam oni nešto, tačno u sredu ove. Pričam nešto, jer je nasvira mi radi. Priča kao si te ti zavozao, kao ti ne znaš šta radiš, kako je tebe obmanula. Kad ti se našla ona, kažem pa dobro, za ko ona. I kao, na njemu sveze. Nije za tebe. Kao da si ti zavozao ono i da ne znaš šta radiš, da je... Kako mi je rekla da sve ovo radiš da bi ti znao šta mi povređuješ, ti imaš šta ti radiš i ti ti odmah radiš. Da, imaš šta ti treniraš, imaš šta ti radiš za srce. I da ti to nije namjerno radiš. Naravno sam namjerno radiš.
Ja kažem Zoki. Rekao, Zoko, ja sve to znam, ali u stand dokumentaciju sve to ne znaš. Eto vidiš i ti mi izbro. Šta on radi, kako se igra. Znaš? Bilo ti loš nije bilo. Bože mi sad čuli. Ali ću ti ništa. Kad je prošli put kad ti rekla, ja te pričao sam izraci za sve, ti si otišao rekao. Oni se mi ljutili na mene. Nemoj ti da radiš. Što? Kad mi kažeš da, da su bi oni, da su njih trojica to nikoli u nas. Onda moram da mi pitam kako. Pa ja pričali su. A onak bude da ja lupetam tu pas. Nemoj više bijeli. Pošto bi bijeli. Reći ti je više opruži, ovo? Što opruži? Napala me. Ko? Ona. Kaže, sram ti bilo prema što se sve zove zvanu. Sram ti bilo ovo. Mama, ali sad ovo može se snimiti. Ajde, lako naći. Ajde. Lako naći, vidimo.